Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorak je nešto iza 18.30. Vreme je za još jedan rebus. Večeras govorimo o književnosti. Govorimo o našoj književnosti, naravno, ali i o francuskoj. Naši gosti večeras su, da predstavim prvo gospođu, Pascal Depeš, poznati književni prevodilac, 20 godina u diplomatiji na ovim prostorima, a i šire u regionu. I ono što je možda našim svakako gledalcima interesantno, supruga ili da kažemo udovica Danila Kiša. I predsednik, u stvari ne predsednik, upravnik departmana za francuski jezik i književnost na Niškom filozofskom fakultetu, Univerzitetu u Nišu, Ivan Jovanović. Dobro veče i hvala vam što ste izdvojili. Dobro veče. Hvala na pozivu. E sada, da pođem kako sam vas i najavljivo, može na srpskom ili može... Može bez problema. Nisam sasvim zaboravila srpski dok sam bila u Kini. Nisam ja sasvim francuski, ali ipak lakše nam je mnogo na srpskom. Pascal ili Delpeš, kako vas zovu? Pascal. Pascal. Pascal, kako je, otkud vi u Srbiji? Kako, odakle, u stvari, vidim da ste, vi ste završili srpsko-hrvatsku književnost, rusku književnost, i imate i magistarski rad iz... Antropologije, Balkana. Da, znači, otkud ta ljubav prema Balkanu kod vas? Uf, to je dugačka priča koja je počela kad sam imala 14 godina, kad su moji roditelji želeli da učim nemački kao drugi jezik, pošto su oni živeli u Nemačkoj, ja sam rođena u Nemačkoj, oni su govorili nemački i moj profesor... I vi govorite nemački sigurno? Ne, nije reč. I moj profesor latinskog ih je zvao i rekao ne, nemački će naučiti kad hoće, ona mora ili starogrčki ili ruski. To je bilo 60. godina kad je general de Gaulle, koji je bio predsednik, hteo da se otvori prema Sovjetskom savezu i Kini. I onda se smatralo da je ruski jezik jezik budućnosti, a pošto je težak da moraju dobri đaci, bar za jezike, da uče ruski. I tako sam počela da učim ruski kad sam imala 13 godina i zaljubila sam se stravično, pošto sam verna osoba. Ostala zaljubljena u ruski jezik i vrlo brzo sam odlučila da ga studiram, mada se ispostavilo vrlo brzo da neće biti perspektiva sa ruskim jezikom što se tiče posla. A za srpski počinje priča... Vi ste daleko otišli, nije neka velika razlika, ali mnogo je lakša gramatika, tako? Pa, kad, zavisi kako počinjete. Pošto sam počela sa ruskim, onda je srpski ispao lakši. Da sam počela sa srpskim, možda bi ruski ispao lakši, ne znam. I kad sam imala 14 godina, moja škola je skupljala pare za Skoplje poslije tog strašnog zemljotresa. I onda smo išli grupa đaka autobusom iz Bordeauxa, gde sam živjela u to doba, oko Jugoslavije. Cilj je bio da dođemo u Skoplje. Mi smo bili pozvani od opštine Skoplje. I onda sam stvarno, ja sam se divila zemljom. Ja sam, nisam mogla da verujem koliko je ta zemlja lepa. Priroda, naravno, sećam se u magli, neki planina, sve lepo. Ali to što mi se svidelo tada u odnosu na Francusku, to je bila mešavina kultura i religija. Ja se sećam venecijanskih kuća, pa pored neka džamija, pa posle pravoslavna crkva. To je za malu Francuskinju bilo vrlo čudno i zanimljivo, pošto uvek su me zanimale kulture i ljudi, zato sam posle antropologiju studirala. To mi je bilo strašno lepo i na dan 14. rođendana rekla sam naučit ću taj jezik i doći ću u ovu zemlju. I to sam uradila. Tako da sam studirala ruski u Bordeauxu i onda kao drugi slavenski jezik izabrala sam srpsko-hrvatski, kako se govorilo. Lepo, lepa jedna priča, nastavit ćemo svakako, ali da ne zapostavimo i mog prijatelja Ivana Jovanovića. Nije svako danas svakako. Nama, to je potpuno prirodno i normalno da... Ivane, otkud kod vas, vi ste upravni grupe za francuski jezik, ta ljubav prema francuskom jeziku je nešto slično ovome. Ja sam francuski jezik zavolao još od malih nogu, zahvaljujući prvo svoje majici koja je učila francuski jezik u osnovnoj školi. U to vreme je bio jedan strani jezik i to je bio francuski ili ruski, ali recimo ja sam rodom iz okoline Aleksinca i u mom kraju se učio u velikoj većini slučajeva francuski jezik.
I majka mi je prenela tu ljubav, a kasni nastavnik koji mi je predavao Aleksandar Petrović u osnovnoj školi. Tako sam zavoleo jezik, naravno posle u gimnaziji sam ga ozbiljno učio i posle odučio i da ga upišem i da završim studije francuskog jezika i književnosti. Posle? Ovde sad kako je na vašoj katedri? Što se tiče departmana za francuski jezik, ja mogu ovako sa ponosom da kažem, iako smo jedan od najmlađih departmana u jugoistočnoj Evropi, to je prema nekim poslednjim informacijama koje imam, mi smo za to naše postojanje od par, ja da kažem, 6 godina, postigli izuzetno značajne rezultate i uspehe na svim planovima, pogotovo na planu međunarodne saradnje, razmene nastavnike, razmene studenata. Naravno, sve to bilo zahvaljujući i saradnje sa francuskom ambasadom u Republici Srbiji, zahvaljujući saradnji i sa francuskim institutom, zahvaljujući i pomoći gospođe Delpeš, koja je bila u to vreme jedan od inicijatora i pokretača osnivanja departmana za francuski jezik. Tako da sve su se, da kažem, kockice poklopile i puno radimo, puno se zalažemo, puno ulažemo i energije i truda, ima puno dinamike i sve to radimo za dobrobit studenata i budućih generacija. Što se tiče upisa, koliko je trenutno studenata na vašoj grupi? Mi trenutno imamo, dakle, upisat ćemo sada 7. generaciju na osnovnim akademijskim studijama. Pa kažem, najmlađi smo za sada u jugoistočnoj Evropi, to nije mala stvar. Da, nismo tako mladi, polako. Starimo. Upisujemo 30 studenata, 20 na budžetu, 10 na samofinansiranju. Imamo takođe master akademske studije. Tu upisujemo 20 studenata, 10 na budžetu, 10 na samofinansiranju. Interesovanje je veliko, postoji. U porastu, dakle? Pa održavamo taj neki konstantan broj. Ne mogu da kažem da je u porastu, ali uvek ima interesovanje za studije francuskog jezika i književnosti, jer bilo koji strani jezik da studirate i da ga studirate, da ga završite, vi imate perspektivu za posao. To ne znači da ćete vi samo da radite u školama kao profesor, već imate mogućnost da radite kao prevodilac, da radite kao menadžer u francuskim firmama, u bilo kojoj frankofonoj zemlji, tako. I na svu sreću i u ovom delu Srbije postoje francuske firme. Tako da je to izvesno. Poštovani gledalci, idemo na jednu kratku pauzu, brzo se vraćamo u studiju. Evo, nastavljamo priču o književnosti, pogotovo francuskoj i srpskoj. Tako su i naši gosti, već smo ih malo pre sam ih predstavio. Gospođo Pascal, u vašoj biografiji, koja nije mala, piše da ste književni prevodilac, ali koliko ja vidim, vi ste i diplomata već ono 20-ta godina. Bili ste savjetnik, posebno stručni savjetnik za književnost i kulturu i u Beogradu, bili ste i na Kosovu, bili ste u UMNIK-u i UMPROFOR-u i u Zagrebu, znači, bukvalno cela bivša Jugoslavije. Kako je to izgledalo? Gde ste se osjećali najbolje? Pa, moj profesionalni put je vrlo atipičan. Pošto sam izabrala posle tih studija ruskog i srpskog, još i hebrejski sam studirala, posle toga sam izabrala život slobodnjaka. Nisam htela da mislim o parama, niti o karijeri, niti o profesor, da budem profesor, nego sam htela da radim šta volim i to sam uradila. Tako da sam se bavila književnošću, prevodila, putovala, organizovala kulturne događaje i tako dalje oko književnosti, oko kulture. Međutim, došlo je neko vreme kad sam već imala određene godine kad čovjek treba malo konkretnije da razmišlja. Tako da nisam ja diplomata od karijere, nikako. Međutim, bili su ti događaji u bivšoj Jugoslaviji, ko što znate, tužni događaji. A nas u Francuskoj ima vrlo malo koji znamo tu zemlju, koji smo eksperti, koji znamo jezik, a pogotovo koji smo francuskog porekla. Moji kolegi su uglavnom iz nekih krajeva iz bivše Jugoslavije i znaju naravno oba jezika. Tako da u to vreme kad sam ja razmišljala da nađem neki posao, ponuđeno mi je da radim prvo UMPROFOR-u u Zagrebu i na mesto gde je bilo obavezno biti francuskog, 100% francuskog porekla zbog nekih osjetljivih situacija i to. To se razume. Tako da sam otišla ne znajući šta me čeka i posle književnosti to je naravno bilo mnogo, mnogo drugčije i mnogo tužnije je naravno, ali to je bila realnost u toj zemlji.
I posle toga, kad sam čula da odlazi neka OEPS-ova misija na Kosovo, ja sam pomislila da bi bilo zanimljivo za mene da idem. Ja sam naravno bila uvek na Kosovu, ali uvek kratko. Znala sam da je drugčija kultura, još uvek moja ljubopitljivost za kulturama, za narodima. I onda sam mislila, ajde, 6 mjeseci na Kosovu, ja ću imati posao pa ću otkriti bolje šta je i kako je na Kosovu. I ostala sam 10 godina. Tako da, moj život ide tako, uvek improviziram, ne planiram, ne odlučujem. Tako da sam prvo bila 6 godina u UN-u, gde je došao gospodin Kušner. On je bio Francuz, pa Francusko ministarstvo inostranih poslova me zamolio malo da budem oko njega za te kontakte sa srpskim vlastima tamo na Kosovu i to. I onda sam se bavila i kulturom i u mešovitim opštinama. I posle, kad se otvorila Francuska ambasada na Kosovu, onda sam prešla u ambasadu kao kulturni savjetnik. I posle toga... Znali ste znali albanski? Ne. Ja sam nešto sama naučila i Albanci su uvek sa mnom govorili na srpskom, bez ikakvog problema. Mada se Srbima su retko pričali na srpskom. Da, sa mnom bez problema. naravno, prijatelji, ali i profesionalni kontakti, čak i političari s kojima sam morala da radim, bez ikakvog problema, nikad nisam imala probleme. I posle toga francuski ambasador, beogradski, me zamolio ako mogu kad se oslobodim na Kosovu da dođem u Beograd. Tako da to je išlo ovako neplanirano, to je bilo vrlo zanimljivo. I poslije opet kad sam se vratila iz Beograda u Pariz, nisam znala šta ću, kako ću, da li ću nastaviti s tim poslom, da li ću prestati. Ipak su došle neke godine i onda Ministarstvo inostranih poslova mi je predložio da idem u Kinu. To je bilo posebno neočekivano. Znači nešto drugo. I mislila sam da je to opet izazov neki lepi, da otkrivam Aziju koju apsolutno nisam poznavala i prihvatila sam naravno odmah da idem i bila sam u Šangaju 4 godine. Tako da je sve išlo ovako, sve to nije moja prva profesija, kulture, diplomatija, dobro, to je bila ta kulturna diplomatija, nikad nisam bila politički diplomata, ali to je išlo od posla, od situacije do situacije. I to je naravno bilo uvek vrlo, vrlo zanimljivo biti između te dve zemlje, između ljudi, spojiti te saradnje, ko što sam ja ovde u Nišu pokrenula neke stvari. Svugde sam pokušavala da budem što konkretnija, da pomognem da se stvarno ostvaruju te saradnje, a ne spičevi, diskursi, bla, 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 nego konkretno da mogu ljudi bez obzira ko su, kome pripadaju, da mogu da sarađuju, da pričaju zajedno, pogotovo za mlade generacije. Ivane, šta se trenutno dešava na Filozofskom fakultetu vezano za posetu? Ovo što je, tako je, naš fakultet, dakle Filozofski fakultet, Departman za francuski jezik i književnost, su imali tu čast da pozovu gospođu Pascal Delpeš da bude gost našeg fakulteta tokom 3 dana, gde animira radionice, prevodilačke radionice sa studentima francuskog jezika i književnosti, ali i sa gimnazijalcima, dakle svih gimnazija u Nišu. Pošto gospođa Delpeš ima izuzetno bogato prevodilačko iskustvo, vrstan je prevodilac i književnih tekstova, ali takođe i usmeni prevodilac, pošto je radila i kao dugi niz godina za francusko predsedništvo. Tako da smo prosto želeli studentima da pokažemo nekog praktičara, koji će njima na najbolji mogući način da približi sve te finese, suptilnosti, stil književnog prevođenja. Tako da radionice su zaista odlično posećene, imamo puno interesenata, čak i među kolegama koji nisu koji ne predaju na našem departmanu, već od drugih katedra. Tako da je gospođa Delpeš tim povodom tu. Što se tiče samog funkcionisanja departmana za francuski jezik i književnost, trenutno radimo na promociji našeg departmana u školama, u Nišu i u regionu. Još uvek, da kažem, traje ta promocija. Imamo jako zanimljivu i bogatu međunarodnu saradnju, kao što sam rekao na samom početku, sa 3 francuska univerziteta, sa Univerzitetom Artois u Arasu. Ima li tu ono zamene studenta? Upravo tako je, upravo to sam hteo da kažem. U okviru Evropske unije je pokrenula jedan veliki projekat univerzitetski pod nazivom Erasmus+. I u okviru tog međunarodnog projekta
organizuju se studentski nastavnički mobilnosti. Naš departman je od samog početka, dakle od 2015. godine, uključen u tu priču, ako tako mogu da kažem. I svake godine po desetak studenata sa našeg departmana odlazi u Francusku, provodi jedan semestar ili godinu dana gde pohađa nastavu, polaže ispite i mi njima sve te ispite koje oni polažu u Francuskoj priznajemo na našem departmanu. Svaki departman ima svoju internu komisiju koja zaseda, koja prouči taj dosije i koja izvrši ekvivalenciju položenih ispita. Njima se to priznaje. Tako je. Ukoliko prebace 30 kredita, pošto je to maksimum, onda te recimo predmete koje su dodatno slušali, mi to upišemo u dodatak diplomi, tako da ništa nije izgubljeno niti bačeno. To je odlična prilika za neko novo iskustvo, sticanje novih prijateljstava, znanja, razmjene ideja. Znači, razmjene ima? Apsolutno, vrlo smo aktivni po tom pitanju. Lepo. Gospođo Pascal, malo pre rekao ste, uvijek ste želi da, hteli da radite ono što volite. Ali, koliko iz najave ja rekao, vi ste zavoljeli jednog možda i među najboljim književnicima sa ovog regiona. Vi ste, znači, supruga bili Danila Kiša. I prevodili, kako sam čitao vaše biografije, sve njegove romane, sva njegova dela na francuski jezik. Jedan ne. Zašto? Zato što kad je Bašta Pepeo izašla u Francuskoj, ja sam još bila u gimnaziji i nisam uopšte mogla da zamislim da ću studirati srpsko-hrvatski, da ću prevoditi jednog dana, tako da to je neko drugi preveo. I onda sam ja nastupila. To je bio moj profesor na fakultetu. I posle sam ja nastupila, posle nekoliko godina, i nisam više prestala. I sad zaista njegova dela sabrana postoje na francuskom. To je vaša zasluga. Možete da to je moje zadovoljstvo. Vaše zadovoljstvo. Prevodili ste i Ivu Andrića, našeg nobelovca. Da, isto jedno prelepo iskustvo. Zamolili su mi izdavači da ponovo prevodim Ćupriju i Hroniku, koje su bile prevedene kad je on dobio Nobelovu nagradu. Međutim, ponovo? Zato što se govorilo da nisu dobri i, nažalost, to je bilo tačno. Tako da... Neki delovi, kako? Pa znate šta, svašta, na primjer, neki delovi su isto falili. Valjda su bili malo teži za prevod. Znači, to se dešavalo. A dobro, to je bilo nekada davno. Možda su to brzo preveli zbog Nobelove nagrade, ne znam. I inače je trend u Francuskoj da se klasici ponovo prevode. Svi Rusi, svi ovo. To je jedna vrlo zanimljiva pojava u književnom prevođenju da dobri, ja govorim samo o dobroj književnosti, originali ne stare, možete da čitate autore iz 16. 17. To je još uvek genijalno, ali prevodi stare. Tako da svakih 50-60 godina treba ih obnoviti i prevoditi ponovo. Ali tada nije bilo zbog toga, nego malo da se popravi. Gospođo Pascal, nešto, recimo ja nisam nikad nešto prevodio mnogo, samo on u školi, znate što moramo već. E sada, da bi se neko delo prevelo na pravi način, znači da bi se preneo smisao, da li vi morate da počnete da razmišljate na tom drugom jeziku, do koje mere morate da znate dobro kulturu i jezik tog naroda, da bi mogli jedna takva neka dela, recimo na Drini Ćuprije koja je dobila Nobelovu nagradu, da prenesete na pravi način. Znači, smisao da prenesete, ne samo bukvalni prevod. Ono što ja baš pričam studentima, ako što radimo već dva dana, za mene je prvi uslov da znate da pišete na svom jeziku. A ne da se misli odmah kako ću da razumem taj roman, recimo Ćupriju. Prvo morate da budete obrazovanje i da znate da pišete na svom jeziku, da pišete novu knjigu. Kad kažete da znate da pišete, da ste ono, da imate talenta, kako, u tom smislu. I da ste obrazovanje i da znate da pišete. Ne može bilo ko da piše kako treba. Zaista. Treba imati tu kulturu. Znači da treba da ste mnogo čitali ranije. I veliko široko znanje. A posle, kad čitate original, naravno da morate da znate ko je pisac, gde on živeo, kad,
književna sredina, književno vreme. Znači, to je mnogo šire. Mnogo šire. Onda, naravno, da dobro razumete original, ali meni je važnije da dobro, da bolje pišete na svom jeziku. Ako napravite nekoliko grešaka u smislu, to neće upropastiti prevod. Prevod će živeti. Ako je loše napisano na francuskom, to neće proći. Tako da, to je najbitnije. E, posle morate, naravno, kod Andrića, na primjer, morate da znate tu Bosnu, istoriju tih otomanske imperije, kako je to uticalo na Bosnu i kako ćete te turcizme da prenesete na francuski. To je veliki problem. Kako ste vi to Čak i za rešavali? Bivše Jugoslovene, u svakoj knjizi je bio na kraju glosar turcizama, zato što ni ovde ljudi nisu znali sve te reči. A kamoli francuski? U Bosni da, ali ovde već ne. A kamoli francuski koji ne zna, prvo da su Turci bili ovde, drugo, sve te reči koje se svaka... Ne zna šta je baklava. E sad, kako da prevedem? Da je jeo kolač. Ništa ne znači. Da je turski kolač. A zašto turski? Francuz neće razumeti. Tako da, to su, ovo su tehnički problemi. To treba rešavati. Svaki prevodilac je sam u svojoj sobi, on se bori sa tekstom i on mora da pronađe rešenja. Nikad nije perfektno. Treba ne samo smisao, nego pisanje, forma, duh, sve boja pisanja, sve da prenese. To je nemogućni posao, mi to znamo, to je nemogućni posao. Ali idete što bliže. Ali pokušavamo što bolje. Ja ne mogu da pretendujem da pišem kao Andrić ili Kiš. Nisam taj talent, ali nisam pisac, ali radim što bolje da mogu Francuzi da pročitaju knjigu i da imaju taj divan utisak koji imaju ljudi odavde kad čitaju Andrića ili Kiša. To je teško, ali zato je vrlo zanimljivo. Šta vam je? Svakako deluje zanimljivo iz vaše priče, jako zanimljivo. A koji vam je roman bio najteži za prevod? Na Delić Opri ili nešto drugo? Hronika je vrlo teška. Travnička hronika. Zato što je i filozofska, i na Drini Ćuprija je više, to su priče, priče iz, iz života, malo iz istorije, to je. Hronika je malo teža, ima tu nekih apstraktnih, to što je nestalo u prevodu, bilo, o malo filozofiji vremena, kako prolazi vreme i to, to je već malo teže. Jeste, Andrić je bio veliki filozof. I priče su uvek teške i kod Kiša grobnica, i, i enciklopedija i kod Andrića prevela sam isto Andrićeve priče. Priče su božanstvene, ali oni moraju da budu kod dobrih pisaca koncizne, kratke, precizne. Isto tako kao u originalu, to isto izazov i to nije lako. Jasno. A recite mi vaše mišljenje. Ajde sada, vi niste prevodioca ruskog, recimo, ne radite to, ali nekako, da li je zbog toga, evo, ja volim da čitam, čitao sam i francuske pisce i ruske, a ruski su mi nekako bili najbliži zbog nekakve sličnosti velike sa nama. Da li je to i zbog toga što smo mnogo manje gubili u prevodu nego što, recimo, s nemačkog, kada se bi se prevelo na srpski? Ima li i toga? Ja mislim da verovatno ima i toga, pošto su prvo jezici bliži, ali ja mislim da najviše ima od toga da u kulturi, u svesti, vi ipak bolje poznajete Ruse, iako niste stručnjak, to je svet koji vam je bliži nego nemački svet, kineski svet ili to. Čak i ako to ne znate, ne znate konkretno. Ali to je tu nešto u vazduhu, ruska kultura, ruska istorija. Onda, to znate bolje od nemačke kulture. Onda, recimo, ocenjujete čestu izjavu da su, recimo, francuski pisci mnogo topliji od nemačkih. Ne, ja mislim da su to... Ne tako slažem kažu, se s tobom. Makar ovde. Da, ja znam, važi, to se kaže da je nemački ovo, pa francuski ovo, pa da su Francuzi hladni ljudi, ako nije jezik, ovde su srdačni. Ja mislim da su to malo opšta mesta i da su stvari malo komplikovanije. I da je lepa, dobra književnost. Znate, Thomas Mann nije hladan, on je fantastičan kad ga čitate. Ja, nažalost, ne mogu na nemačkom. Jako ali kad čitate, to ne može na nemačkom da bude hladno i loše. To
To je fenomenalna knjiga. Ima ne, svakako. To je. Tako da, dobra literatura... Ali opis one bolnice, recimo, u Čarobnom bregu, mislim, ono... Da, da. To je fantastično, da, tako da... Ja mislim da to su onako malo opšta mesta, ali možda nije tako jednostavno. Svakako da nije. Zapostavili smo naše kolege. Ne, nikako, ja. Ja, da nije. Stvarno je za uživanje. Da li ste se vi nekad bavili prevođenjem? Kako da ne, ja se bavim prevođenjem, pa mogu da kažem, već nekih 17-18 godina. Radio sam prvo kao, da kažem, usmeni prevodilac, radio sam za francusku vojsku, zatim sam radio kao prevodilac u Francuskom institutu, radio sam i za francusku ambasadu. I dan danas se bavim time i simultano i konsekutivno prevođenje radim, ali se bavim i književnim prevođenjem kao što se bavi Pascal Delpes. Šta je najteže, verovatno to? Poezija. A poezija je najteže prevoditi poeziju. Ja sam prevodio jednu zbirku pesama, jako sam se namučio, zbirka pesama od neke 50-60 strana, a trebalo mi je 6 meseci, tako je, prosto. Ima tu više načina da se prevede, ali prosto zaista prevođenje poezije nije samo, da kažem, taj filološki segment, aspekt, već tu treba zadovoljiti i književno-umetnički aspekt, i stilistiku, i poetiku. Jeste uspjeli tome? Ja se nadam da jesam. Poezija. Niko me nije kritikovao, znači da jesam. Poezija, da. Najteža. Ja bavim se prevođenjem i religijskih dela. Trenutno prevodimo dela najpoznatijeg francuskog pravoslavnog teologa Jean-Claude Larchea u saradnji sa Centrom za crkvene studije koje vodi profesor Dragiša Bojović. Do sada smo preveli nekih 7 njegovih knjiga, radimo i dalje na tome. To je jako zanimljivo i teško s obzirom na to da je ipak reč o teonimima, dakle stručnoj leksici, za koju isto je potrebno naći ili ekvivalente u domaćem jeziku ili opisno prevesti ili ima više mogućnosti, ali svakako da je jako zanimljivo i naporno, ali to uvijek na neke rezultate. Kažu ljudi, on je prevodioc, ljudi misle, a pa dobro, on zna... Da, to je samo obična transpozicija iz jednog jezika u drugi i da drugo ništa ne postoje. Teža reč, meni je. Kada čujemo ovakav neki opis, ovako nešto, onda vidimo da ovaj prevodioc što sad dan danas u mobilnim telefonima gotovo ništa ne znači. Pa, ne znači ništa, ali eventualno... Za neko sporazumevanje, nešto, prva pomoć, prosto da to da premosti... Bukvalno... Ali to je i opasno, zato što može da da... Ali to je dobra zabava. Kad vidite šta on vama prevodi, to je stvarno zabava. Da, može da... Jer imate reči koje su polisebične, da više značenje, onda prosto treba da znate... Da, to je opasno, no. Zavisno od konteksta. Znači, to je potrebno i uneti se potpuno u prijatelju. Kao što je rekla Paska, potrebno je zaista do široko znanje i odlično poznavanje materinjeg jezika, odnosno srpskog jezika i jezika na koji prevodite. Tako je. Idemo na još jednu kratku pauzu, vraćamo se u studiju brzo. Evo nas nazad, govorimo večeras o književnosti. Imam čast da mi je večeras moja gošća Pascal Delpes, poznati književni prevodilac i naravno naš moj prijatelj Ivan Jovanović sa Filozofskog fakulteta u Nišu. Gospođo Delpes, sada ste u Francuskoj već koliko, 7-8 godina? Da, godinu i po dana. A ne, ja sam onda... Posle sam bila u Kini. A da, bili ste u Kini, tako je. Tek godinu dana ste u Francuskoj. Da li vam nedostaje ovaj prostor ovde? Ma, bila sam za godinu dana, već sam bila 3 puta. Znači, baš mi plaš. Non stop dolazim. Uvek nalazim dobar razlog, ko što je moja saradnja sa departmanom. Šta vam posebno nedostaje? Zbog čega dolazite najviše? Prijatelji. Prijatelji. Ja imam ovde koji svugde u svetu, ali... Hrana je naravno odlična, ali malo se previše mnogo jede. To da. To mi je skoro mučenje koliko se to ovde jede, ali divna je naravno hrana, ali ja imam po celoj teritoriji bivše Jugoslavije odlične prijatelje, dugoročne i mi se družimo kako god možemo i zbog Kine dugo nisam ih videla. Tako da idem, dolazim, uvek nalazim načina da dođem i da ih vidim. Pascal, vi ste iz oblasti, rođeni ste tamo, u oblasti koja je poznata po vinu. Ne. Kako ne? Rođena sam u Nemačkoj. A rođeni ste u Nemačkoj, ali ste odrasli u Bordeaux? Odrasla sam u Alžiru. Nije lako samo. Pa ja nisam onda, pa vaše biografije ništa nema. Ne, ja sam oficijersko dete, tako da sam skitala sa ocem. Šta je otac bio u legiji časti ili onoj legiji stranaca? Ne, on je bio oficir u Francuskoj vojsci, tako da u nekom trenutku on je došao u Bordeaux
I onda smo živeli neko vreme u Bordeaux. Ja rekao da se napravim pametan da pitam kakva su srpska vina u odnosu na francuska. Ne. To smo brzo naučile u Bordeaux. Već kao tineđeri mi smo išli da beremo grožđe, da imamo džeparac i onda smo učili da testiramo i to. Eto, tako da to je naravno prelep region i tamo sam imala sreću da studiram ruski i srpski i da imam divne profesore iz Beograda, profesor Vitanović, Dimić i Danila Kiša. To su bili naša tri profesora iz Beograda. I tu se rodila i ljubav, tako, eto. Uz vino. Uz vino. I dobru hranu. Francusko vino ili naše? Francusko, naravno, Bordeaux. Dobro, lepo da se nasmijemo malo, naravno. Dakle, najteža je poezija. Šta ste još prevodili? Koga? Ja sam još prevela Kovača Mirka, dve knjige. Prevela sam priče za decu od gospođe Brlić-Mažuranić sa Hrvatskog. Sa Hrvatskog. I onda sam prevela dve, tri knjige koje su imali malo više političke teme, znači iz društvenih nauka. Jednu knjigu, malu knjigu iz nekog Popovića koji je bio na Golom otoku. Pa kako vam je išlo to prevođenje tih političkog štiva? To je malo drugačije. Pa nije teorija politike, nego baš je bilo nešto. Ovo je bilo stvarno knjiga svedočenja čisto bez... Jasno. Sa Golom otoka tog... Da, on je bio tamo i on je baš opisivao život, bolesti, hranu, ovo, bez komentara, bez ičega. To je bilo zaista čisto svedočenje. Nažalost, kad sam to prevela, on je već bio pokojni. Nisam mogla da ga upoznam. I tako, par knjiga koje su se ticale istorije, političke istorije Jugoslavije ili Sovjetskog saveza sa Jugoslavijom. To su teme koje sam ja ipak poznavala zbog isto mojih studija na ruskom i to. A šta vam je najprivlačnije bilo u svemu tome? Šta najviše volite da radite? Ja mnogo stvari volim, ali to što mi je bilo naravno najfenomenalnije i to mislim da retki prevodioci su imali tu priliku, to je da prevodim celokupno delo Kišovo i da sarađujem s njim. Prvo, ja mislim da je vrlo zanimljivo kad prevodite jednog pisca. Znači, romani, eseji, priče, intervjue. Vi stvarno ulazite kompletno u svet tog pisca. I to je naravno, mnogo je zanimljivije da prevodite celog Tolstoja ili skoro celog Tolstoja nego jedan roman Tolstoja. Zato što ulazite... Posle prvog već uđete u način razmišljenja, više i više, u rečenicu i sve. Tako da prevoditi ovako 15 knjiga Kišovih, to je bilo vrlo zanimljivo. A dok je on bio živ, sarađivati s njim je isto bilo izvrsno, zato što on je sam bio prevodilac i to kakav prevodilac. I za poeziju, to mi ne sanjamo da budemo takav prevodilac. I on je savršeno znao francuski. Tako da je kombinacija, i on mi je bio pri ruci, ako smem da kažem. Tako da kombinacija je bila idealna da sarađujem, da ga pitam za neke nedoumice, za neka teškoća. I to je stvarno bilo dugoročno iskustvo saradnje sa piscem originala. Sa Andrićem nisam mogla. Za Andrića sam ipak imala isto lepo iskustvo da za Hroniku on je koristio arhiv u Ministarstvu inostranih poslova u Parizu, pošto je priča francuskog konzula. On naravno ništa nije izmislio, taj konzul je postajao. On je koristio taj arhiv i ja sam otišla u arhiv i našla sve dokumente koje je Andrić koristio. Tako da, to su lepe stvari koje mogu, to nije samo tekst, nego sve je to zajedno i to su vrlo, vrlo lepa iskustva. Jako lepo. Mi bi ovo mogli da pričamo jako dugo. Meni je jako interesantna tema, ali i vi žurite i kolega, vaš kolega Ivan. Ivane, ajde za kraj da završavamo emisiju. Recite mi koliko ovo traje i šta studenti dobijaju od ovakvih radionica? To je puno od ovih radionica, jer
steći će jedno novo prevodilačko iskustvo. Dakle, ovo nemaju svaki dan. Mi imamo u okviru naših časova na departmanu i vežbe prevođenja u okviru savremenog francuskog jezika. Imamo i posebne predmete koji su posvećeni prevođenju i pismenom, i usmenom, i književnom. Ali uvek to nekako nije dovoljno. Tako da je uvek svaka dodatna prevodilačka radionica dobro došla i njima na korist. Tako da će ovo za njih biti jako, jako, odnosno, to je jako, jako važno i mi ćemo to da ponovimo, naravno, ja i Pascal ćemo se dogovoriti, bit će vrlo rado ponovo naš gost i ponovo ćemo je pozvati. Radimo, približava nam se prijemni ispit, samo ako mogu da kažem da imamo jednu novinu po pitanju upisa studenata u prvu godinu na departmanu za francuski jezik i književnost. Od ove godine po prvi put upisujemo i one studente koji nikada nisu učili francuski i oni će moći za prijemni ispit da polažu ili testi srpskog jezika, to je moći da biraju, ili onaj strani jezik koji su učili u prethodnim ciklusima školovanja. Tako da je to jedna olakšica i novina. To ne važi samo zapravo za moj departament, već važi i za ruski jezik i nemački jezik koji bi takođe uskoro trebalo da krene. Znači, ovdje će sada biti najmlađi. Nećete više biti najmlađi. Neće će biti najmlađi. Što se tiče germanistike, a što se tiče romanistike, mi ćemo i dalje biti vodeći, dok se neki drugi ne otvori. Gospođa Delpeš, bilo mi je izuzetno zadovoljstvo. Hvala vam na pozivu. Jako mi je drago da ste došli i gostovali u mojoj emisiji. Ivane, takođe. Hvala, hvala na pozivu. Meni je bilo hvala vam puno i jako mi je drago i hvala što ste izdvojili vreme za naše gledanje. Hvala, lijepo. Vidimo se. Hvala, prijetno. Vama, poštovani gledalci, zahvaljujemo se što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme, na istom mestu. Interesantni gosti i svakako interesantna tema. Prijetno.